Dakle, evo, za početak ja sam glasao protiv objedinjavanja tačaka dnevnog reda zato što su po prirodi stvari ova zaduženja različita. Dakle, mi ovdje imamo stand-by aranžman koji je jedan specifičan državni ugovor, zatim imamo zaduživanje kod Srbija gasa, ako se ne varam, za obrtna sredstva tekuću likvidnost na jedan kraći rok od 5 godina. I imamo zaduživanje kod kargo, kod železnica, dakle, na duži vremenski period i za nabavku osnovnih sredstava. Dakle, po prirodi stvari ovi zajmovi su potpuno različiti i zahtevali bi jednu detaljniju analizu i detaljniju elaboraciju da li mi možemo da damo garanciju za ovo ili ne. Dakle, mi nemamo uvid u bilansne pozicije, finansijsku sliku ovih preduzeća da znamo da li oni treba da se zaduže ili ne i da li mogu da vrate. Recimo, da li Srbija gas može da vrati i kako će da vrati ovaj kredit, sem da poveća cenu gasa. Ili možda ima nešto drugo. Ili će, kako smo čuli neke najave gospodina Bajatovića, da zameni neki Norvežanin, dođe, poveća cene i onda to optereti dodatno vraćanje. Dakle, mi nemamo informacija dovoljno da bismo mogli kvalifikovano o ovome da se izjasni. Zaduživanje a priori ne znači da je loše, ono može da podstakne razvoj određenog preduzeća, da ubrza rast, da mu pomogne kratkoročno. Dakle, samo po sebi ono ne mora da znači da je loše, ali mi ovde nemamo informacije o tome da donesemo odluku. Ono što možemo iz ovoga da vidimo jeste da se zaista konstantno zadužujemo, da taj dug raste i da će generacije koje dolaze iza nas to morati da vraćaju. Dakle, ja sam sasvim siguran kad dođu na otplatu neke od rata koje su danas na dnevnom redu, niko od nas verovatno ovde neće sedeti. Dakle, dosta olako shvatamo te odluke i zadužujemo sebe i svoju decu, neki ovde možda čak i unučiće. Tako da mislim da treba tome malo ozbiljnije pristupiti. U pojedinostima gledano, dakle, što se Srbija gasa tiče, ovde obrazloženje kaže da je to usled promena na tržištu energenata, što je u jednom delu u redu. Dakle, država i treba da zaštiti kroz cenu nekih strateških namirnica, oni koji to sebi ne mogu da priušte, da izdrže troškove visokih cena energenata, gasa u ovom slučaju i tako dalje. Međutim, postavlja se pitanje šta je sa onima na drugom kraju spektra. Gledajte, u svim trgovinama, ja sam siguran da i gospodin Bajatović to zna, ako neko plaća više, tamo neko drugi zarađuje. Dakle, tako smo, mislim, to je ekvilibrijum neki. Tako smo mi, ako gledamo energetski sistem, imali neke kompanije koje su izrazito zaradile u protekloj godini i ostvarile ogroman neto profit u energetskom sektoru i nikom ništa. A ovde ćemo sada da se zadužimo na teret svih građana Republike Srbije. Dakle, neko je to već govorio u nekim diskusijama, malo je kao iz Alan Forda. Dakle, uzimamo od siromašnih da bismo davali bogatima. Dakle, mora da se malo politika povede ozbiljnije, da se taj teret tih zaista divljih kretanja na tržištu energenata ravnomernije rasporedi. Mi ovde imamo linearno raspoređivanje. Sve ono što se mi zadužujemo da bismo pomogli Srbija gasu u ovom trenutku, plaćaju svi građani. Beneficiranu cenu gasa ispod tržišne dobijaju one kompanije mahom strane koje stvaraju veliki neto profit. A plaćaju svi građani Srbije tu razliku u ceni gasa. Dakle, jasno je da oni koji imaju prosečna ili ispod prosečna primanja treba da dobiju neke olakšice i treba da dobiju jeftiniji gas da mogu da prežive, ali to ne sme da se odnosi pobogu na kompanije koje stvaraju velike profite. Što se tiče razmatranja predloga o garanciji za nabavku lokomotiva, kako je ovde navedeno, ja čitajući ovo stičem utisak da to nije samo za nabavku lokomotiva, nego je to jedan veći projekat, veći kredit, gde je jedna komponenta nabavka lokomotiva. Pa samim tim mislim da smo ovde možda i kroz dnevni red i kroz obrazloženje dovedeni u zabludu, da se ovde radi samo o nabavci lokomotiva, kad je to jedan širi program transformaciji, upravljanja, plaćanje konsultanata i tako dalje, a jedan deo su lokomotive i to mi ne vidimo iz ovoga takođe ovde koliko ide na lokomotive, a koliko ide na ovo. I opet se vraćam na ono što sam govorio na početku, evo ja verujem da ovde dobar deo vas su ekonomisti, pomešali smo u jedan koš dugoročna zaduživanja i kratkoročna zaduživanja. Zaduživanje za konsultante i neke usluge je kratkoročno zaduživanje, zaduživanje za lokomotive je dugoročno investiciono zaduživanje. A sve smo strpali u jedan zajem, jednu odluku, onda sve diskusije spojili pod jednu. Dakle, gospodo, moramo, ako hoćete da donosimo kvalifikovane odluke ovde, da budemo opremljeni odgovarajućim podacima, da znamo na osnovu čega dovodimo. Koji je racio likvidnosti ovih preduzeća? To bi vas svaki bankar pitao da tražite zajem. Koji je racio likvidnosti? Kako mi da znamo da li oni to mogu da vrate? Da li mi donosimo odluku da oni odu u stečaj? Shvatate? Dakle, moramo malo ozbiljnije tome pristupiti i ja evo pitam ovde, pretpostavljam, gospodin iz uprave za javni dug koji je obrazlagao, po ovim komponentama kod Cargo, dakle, ako se ne varam, imamo 4 komponente ABCD, koji je raspored? Koliko od ovoga ide na lokomotive, a koliko od ovoga ide na konsultante? Pošto ste sve spakovali dugoročno i kratkoročno, investiciono i tekuće u jedan iznos od 43 miliona, ako se ne varam. Dakle, koliko će od toga da ode na konsultante, na usluge i ostalo, a koliko na investicije, jer je to i bilansno, i suštinski, i kreditno, po svim osnovama različito. A druga stvar, navedeno je ovde šturo da je deo sredstava obezbeđen iz donatorskih izvora. Dakle, pa molim informaciju koji su to donatori koji daju sredstva pored ovog kredita. Hvala.